Hola, hola, dobar dan, dobri ljudi, kolega, javite se da znamo da ste u studiju. Hola, hola, bro. Como estas? Kako ide? Daj neki drugi. Kako sad govori hola, hola? Gola, gola. A ovo što je najgore, već sam mogla da pretpostavim, ali bolje neka bude da si ti rekao. Šta čekaj, znam engleski, španski, srpski, ne znam, aj na nemačkom, kako se kaže? A šta? Dobar dan. Guten Tag. Guten Tag. A zdravo, ćao. Pa znaš ono malo morgen, to ti je morgen, ti je nemačko. Pa malo sutra. Malo sutra, dobro. Guten Tag, guten morgen. Guten morgen. Guten Nacht. Nikad nisam volao nemačko. Aus! To je napolje. Aus ti. Da. Mi smo krenuli. Čus papa. Ima i čus papa. To ti je kao u slengu njihovom. Šta ti je to? Čus papa, kao ćao. To nisam znala. Čus. To nisam. Čus papa, kao. To ovi stare bečlije, rođeni tamo i to. Čus papa. Ovi prefinjeni iz prvog bicirka. Tako sam čuo, možda su me slagali, ali to postoji. A neki... Dradine dum, o o o! Šao šao de kome sarge dum, o o o! Simo se je performans? To je pesma. Pa dobro, kažem. Od Falka. Da poginu Južnoj Americi. Najveća zvezda Beča, jel ste? Muzič. Pa si ti što znaš Beč Austriju, sve znaš? Pa koliko sam išao, brate? Beč u Austriju. Koliko idem tamo, brate? Ne, Beč u Nemačku, kako kažu, brate? Beč u Nemačku. Beč u Njemačku. Jo, hit. Dobro, kolega, nismo se družili od... Balega? Od ponedeljka. Po ponedeljak smo bili, da? Da, u ponedeljak. U ponedeljak. Kako ste, šta ima novo? Ja sam dobro, kako si ti, brate? Ja sam dobro, čuva sam da si nešto bio nervozan. Ja sam na te egzibicije naviku. Pa da te pitam da li više nisi nervozan. Nisam, brate, ja malo posedim, sad sa sobom popričam, izblejim, istreniram i konov. Pa dobro, ja isto tako. Ja volim kad sam nervozna da se osobim. Nema ono, bazi ovo, neko kao ima problem, ide priča vamo, ide sa svojim. Ja neš volim sam sa sobom, izblejim. Prelista misli, neke obrišem, upalim brisaču, brate, obrišem i stacioniram se u sadašnjem trenutku. Dobro, ja volim da kada sam nervozna, onako se osamim. Ma imaš ljude koji zovu ovog, zovu onog, pa idu vamo na terapije. A dobro, svako drugačije reaguje. Si okej? Šta ima tamo? Gledam u tebe, bre, si bolest. Ne gledaš u mene, oči su ti tamo. Ti mene učiš, gde kako mi vidiš oči od ovoga? Vidim ti tamo gledaš. Gledam u tebe, sine, to što mi je facaka tamo. Evo, ja ovako mogu da te gledam. I šta gledam tamo, iza. U ovaj čumor. Dobra, ali ja više volim ako me već ljudi gledaju, da me gledaš u oči, bez naočara. Brate, mnogo me ubijaju me svjetla. Vidiš kako je meni. Pa ti imaš sočiva. Ne imam sočiva. Onda imaš plombe. Nemam diplom. Kako se zove... Evo, krenuli smo. Avion. Ajmo! Kako se zove avion ko mi ne radi jedan motor? Nešto, ima veze sa propelerom ili... Propeler na helikopteru. Dobro, i kako se zove? A ovo je manje. Devijacija. Okej. Kako se... Zove kad te iskulira, čekaj, slušaj, kako se zove kada te iskulira Nenad Okanović? Šta? Kako se zove kada te iskulira Nenad Okanović? Okani me se. Nenad Okanović, okidač, šta je? Oki, oki. Spremno. Sin Dragan. Kao sin? A nisi mi rekla gdje te iskulira, evo. Ne može uživo kao da te sinuje. Kako uživo te sina? Kako te iskulira sin Dragana na Instagramu? Sin. Onda ima pojent. Kako se zove... Ema koja je krenula na fizičko? Ema koja je krenula na fizičko? Čečelema, ne znam. Emancipacija ima...
Ne znam, brate. Oprema. Oprema, brate. Si rekla je skivira ili ide? Pa ide. A ide, da. Jesla. Bože, počela sam da kidam ove glupe viceve. Yes. Ali kad izbričaš, porad ide ono objašnjenje. Za javno mnjenje. Ajde, pričaj kako je bilo u Leskovcu, bre. Pa ne, hoću da ljudi sve to vide, imaće prilike... Dobro, ali daj malo uvertiru neku da im razumeš. Da im... Ovako, uvertira glasi, ali da li da ispričamo ili da im pustimo, jer na početku vidi se kao koja je poenta i fora. Ja sam imala jedan specijalan kostim, ali mom kolegi se nije svideo. I onda smo mi vodili raspravu oko toga da li je to za to ili to nije za to. Nije da mi se nije svideo, nego to nije to što si ti rekla. To je to za mene. Za mene to je, opustit ćemo ako treba i anketu da vidimo u čemu vi spavate. Eto. Pa ne, da si napisala majica za spavanje, okej, okay, ali pidžama je nešto totalno, znaš se šta je pidžama, brate. Dobro, ne mogu da nosim pidžamu na 35... E, pa onda ne napišeš pidžamu. Napisala sam slash spavačica. Nego hijama. Napisala sam slash spavačica. Pa nije to spavačica, to je majica za spavanje. Pa to je za mene spavačica. U čemu? Znaš se šta je spavačica? Šta je spavačica? Spavala ona je Elizabeta 15. i 14. i 13. I šta je spavačica? Spavačica ona satenska dole, onako poluprovidna. Naziru se brađe i to. Ma jeli, to ti je spavačica. To je spavačica, brad. Spavačicu ne trebaš da osjetiš. Razumeš? Ona je kao obučeš, ali ne osjetiš. Stvarno, si ti to nosio pa znaš? Ne, nego sam gledao te filmove. A gledao si filmove i oni ti tako kažu, to moram... 9 i ponedelja i to, you can leave your hand on. Sad ću možda, evo, ako budi izašlo, evo, sad ću kucam pidžama, Dimo, šta će izađe i šta će izađe na spavačicu? Evo, pidžama. Dobro, ja znam na što ti misliš, ali ne mora samo to da bude spavačica. Tebra, to je spavačica, a to tvoje je majica za spavanje. Dobro, majica za spavanje. Evo, prvo pidžama. Ajde, brenter, bre. Pidži. Evo ti pidžame. Vidiš, to je sve nešto kao ono, komplet, kompot. Dobro. Iz dva dela. Dobro. A evo ti spavačica. Spavačica. Ja, ti vidiš kakve su spavačice? Sve nešto kao fancy. Eno ti majica, vidi. Koja je vidi. Majica? Evo, to plavo. Plavo, to vidiš kratke rukavi, plavo. Aha, šta je to? Aha, šta je to? Šta je bilo? Pa tvoje kraće, tvoje do ovde je. Do kukova, vidi ovo, do koljena ide. Pa, do koljena, voliš koljena? Pa skratila sam je. Ma, nisi skratila, nego je to majica obična. Nije. Ja, vidiš koliko je. Pogledaj koliko je dugačko to. Dobro, nebitno, uglavnom, eto. Mogla si da budeš trudna, ali spavačica nas. Ali, što ti to meni i nešto tu? Ujeko, da sam te uvredio, jer to je top. Polako, bit će i toga polako. Sve u svoje vreme. Oći. Oći. Ne žre. Klik, klak, klik, klak. Klik, klak, klik, klak, tebi družo davno. Ja sam muško, bre, sine, bre. Kako to veze? Ne moram, ja se porađam neko ti, bre. Nema veze. Ima veze. Šta? Hoće, kad ti dete, čekaš do 40, dete kad ti krene u prvi razred, kako ti da imaš? Ma pusti to, bre, ja sam mlad duhom, bre, sine, bre. Ma, idi. Pusti me tih fora. Ti ćeš tamo jedan od... Pa te, bre, ja ću sa 60 da izgledam kao da imam 40. Dobro, to jeste. Ne, to jest, nego ću da treniram, vodit ću računa, neću sa 70 da budem invalid, da ne mogu da ustanem do klonja. Ja jedno čekam, Filip, kad dođe na roditeljski sastanak sa drugim roditeljima, on ovak. To, jedno čekam. Što fali? Kako će vas pitati se. Kako izbaci učiteljice. To je znači. Gospodine, napolje, zovite dete. Bukval. Ozbiljnije dete. Da, to... Ja čekam jedan na roditeljski. Ti ćeš biti kao onaj drug Crnogorac, onaj naš. Kad dete tu, sine, šta je ovo, mnogo si počeo da budeš dobar u školi, daj malo neke kiče da imam kontent. Mora dete pravi, da iznete sranja. Ne može dete sve pod konac. Pa dobro, to znači da nešto ne valja. Dobro, ti si rekao da si bio pod konac do... Ne, ja sam... Ne, ja sam to kao učio i to radio zadatke, ali nisam bio pod konac ovo ostalo. A, dobro. Pravi sam i ovdje te neke izvrške glupost. Čekaj, kad smo ušli u ovu temu, šta ćeš detetu pokazivati? Koje predmete? Kako što mu pokazivati? Pa mislim, šta ćeš učiti sa njim? Sem fizičkog, fizika, matematika. Nemo šta ja da učim s njim, jebate. Šta, nećeš ništa detetu pokazivati? Da mu pomogneš, ono, tata imam domaći, ništa to. Pa dobro. Uči sam to, a? Uglavnom ono pisanje, sabiranje, ovo ostalo, šta će mu?
Šta će mu presti kišne gliste, bre sine? A kad ti dođe sa nekom jednačinom... S glavkarijom. Sa tri nepoznate, šta onda? Pa ne, uče to u osnovnoj školi. Jednačinom s tri nepoznate. Tamo... Za prijem je kuzme, brate, ovog privatnog profesora, profesorcu. Malo ovo ono i... A šta su ti bolje išle, prirodne ili društvene nauke? Pa nemam pojma, iskreno ti kažem. Ja moram da... Dosta sam stvari učio osnovno onako čisto da bi naučio i to je problem našeg sistema obrazovanja što se mene tiče. Učiš samo da bi kao dobio ocenu u tom trenutku i niti znaš da primeniš, niti znaš šta je. Ni to ovo, ni to ono. Što je najžešće, upravo si. Ako učiš prese kišne gliste, daj mi glistu da vidim! Pa se... Gde je glava, gde je bulja? Razumeš? Sicirali smo glistu. Je, znaš ti gde je glisti, gde je glava, gde je ovo drugo? Kad bi blela u mestu. Pa ne znaš ti, ne. Razumeš? Ne razumem. Kako ne razumeš? Lepo ti je rekao čovjek, dva put ništa, ništa. Gde je petu polni organ? Ajde, majke, gde? Ne znam, stvarno nisam gledala petla. E pa to ti i kao učimo nešto, a nemaš blage veze. Šta je starije, kokoška ili jaje? Ma, pusti to, brad. Kapiraš? Ajde, šta je starije? Otkud ja, kako ja to da znam, sine? Pa ti uvek imaš svoje neke teorije. Pa, pretpostavljam da je kokoš ako smo svi stvoreni nekako, pošto ne znamo ni kako smo stvoreni. Dobro, da se manemo mi ovih trivialnih tema, ajde ispričaj ti kako je tebi bilo. De, pa ja sam navikao na te bre manifestacije i egzibicije, sine, ti treba kažeš nešto. E, ti si bila šlogirana, brate. Nisam bila. I od dima, i od ljudi, i od atmosfere. Ne. Moram da, evo, pazi, sad ću javno da te hvalim. Šta? Sad ću javno da te hvalim. Svaka čast mom kolegi na strpljenju, na pozitivnoj energiji, na osmehu i želji da se sa svakim slika. Ljudi, vi ne znate koliko je lepo biti anoniman. Meni je to prelepo. Anonimna kožu ima, meku kao svinja. Srap. Još malo. A što si primila kao svila? Još malo, pa pričam ti o svili, brate. Izdržiš ovo je sljedeće njenje. Oho! A čekaj, zamisli neko dođe sa slika i kaže, ne mogu. Neću, ajde kao beži. Ne, ne kažem da treba da kažeš, ajde beži, nego svaka čast što sa svakim on, znaš, osmeh, kao sa svim, svakog ispoštoja. Pravili su se inače redovi, ako niste znali, čovjek je toliko poznat, evo istina, sve ispada. Toliko je poznat, bio je najveća atrakcija i skapirala sam, ako propadnem u životu, ja ću se baviti mečkarenjem. Ovo je moja mečka, vodim je po vašarima i zarađujem pare od slikanja. Kako sam ti ja mečka, imaš dečka. E, bilo bi dobro da smo u Leskovcu imali pauzu za reklame. Yeah, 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 we are back in the game, we are back in the business. Ko kaže to? Promeni malo. Ko kaže to? Promeni malo. Ko kaže to? Promeni malo. Promenio sam gaće, ko kaže to? Ne interesuje me da li si menio gaće. Kako si originalna, moguće, vrat. To se valjda menja. Šta se menja? Gaće. Pa zavisi kojim danima. Ili imaš gaće, vrate, koji su ti onako kao top za neke specijalne prilike, ili imaš čega, vrate, ono, za svaki dan, ono, zakanje? Zakanje, što najžešće koriste drugarice imaju tu taj izraz zakanje. Ma dobro bi, imaš ti gaće, ti nemaš. Imam za sve. Ne imaš gaće za svaki dan, gaće za... zašto još? Za posebne prilike, kada nosim haljine, da se ne providi. A ne mislim to. Da. To nije posebna prilika, brat. Meni jeste. Imam za još nešto, ali ne znam zašto ti misliš i... Brate, ne mislim samo ja, to svi misle koji gledaju ovaj klip koji budu gledali. Dobro. Znači, da li imaš gaće? Za sve. Za svakodnevnicu, da. Jesenju, ravnodnevnicu? Da, da. I da li imaš gaće za posebne prilike kada ideš na dejtove i to? Ne idem na dejtove. A i što si nekada dejtove, što si iz jaslica u vezu odmah ušla? E, ja nisam, ja sam prva veza, tek posle sa 18. Šta si? Prvog momka sam imala sa 18 godina, ako te je toliko interesuje. Kako? Kumunjarčina, znači. Poslije što je kumunjara. Ja imam, pazi, imam čega za trening.
Imam čega za svaki dan, ono kao za bleju, brate, koji imaju rupice i to. Zašto spuštaju gaće? I imam čega, ono kao izlaske i ono kao... A to su one, verovatno, CK da se vidi pa malo da se spuste... Kad treba dođe neka, brate, i to. Da se spuste malo farmerke i to, jel to to? Što bi... Pa kažem ono CK, razumeš da se vidi, onda spustiš onako da bi se videlo da su CK. Nije šta mi znači u izlasku da spustim da mi se vidi CK? Pa, kažeš imaš specijalne, to su ti verovatno neke takve. A ne, nego kao neke kvalitetnije koje nisu izakane toliko. A, da. Razumeš? Super. Ne mogu oni gaćama za trening kao idem kao da nešto privodim i to. Dobro. Ja ne bih da se bavimo gaćama, ali možemo da odemo na prilog. A pre toga možeš samo da kažeš da li je istina da sam čula da nosiš tanke. Ja nosim tanke? Mm-hmm. Nikad. Laž. Probao sam jednom od bivše jedne. Kunijem ti se, ja ne znam kako vi to kako nosite, brate. Dobro. Idemo na... Znači, konstantno ovako oči izvadim, nemam šta da izvadim, brate. Kako vi nosite to, sine? Kako vas ne žulja? Dobro. Leskovac, odgovorim. Prilog, kupus Pavlaka Urnebes, može? Moguće nećeš kao predstavnik ženske populacije da odgovoriš na pitanje. Ne nosim tanke. Molim vas, slušajte prilog, stvarno ne mogu više ovoga. Dobar dan, poštovani gledalci. Kao što ste imali prilike da vidite u emisiji 2, možda 3, mi idemo sada na jedan put. I to je u pitanju Leskovac. Imaćete prilike da vidite kako ćemo se tamo zabaviti, kako će sve to izgledati. A Filip je rešio mene da blamira. E sad, ja hoću da ja samo iz sebe izblamiram, ne mora on. E, kolega, dođi ti vamo. Pazi, imaš samo pravo da kažeš da li ćeš levo ili desno. Drži miš desno. Ajde! Levo, ajde! Levo. A dalje, znala sam. Nećeš videti. A čekaj, videti. Daj bre, šta ti pa... Čekaj. E, to će biti moj outfit. Zna, šta ti? Nisi vidio, dobro. Pazi, ovako sam htela da idem. Vidiš? Ne. Ovako sam htela da idem. To si možeš da vidiš. Ali ići ću onako. Tako da vidjet ćete moj outfit. Sama ću da se blamiram. Sama. A šta vam drugo, reci mi? Idem da se samo preslušam. A, šta kažete, poštovani gledalci? Sam dovoljno sama sebe izblamirala, nema potrebe, Filip. Kolega, šta kažete? Ali to pidžama, brate, ja sam 2.20 visok, brate. A šta? Kako nije pidžama, jel? Gde su medvedići, kokoške, patke, neke guske? Pa evo imam limunčići, imam jagodice. Zvezde. Mjesec, mjesec! Ja u ovom spavam, a šta kažeš mi? Gde ti donji deo? Pa nima donji deo. A šta kažeš mi na vik? Šta kažeš? To moram staviš kad budeš šetala. Ja to sam uzela, brate, te ne gledam cijel put, ako ništa drugo. Eto, ništa. Opravljeno. Idemo, ljudi, pa vidjet ćete kako nam je. Jedi smokve, brate. Bonjour, monsieur. Monsieur, bonjour. Kako se osjećaš ovako kad te ljudi već prepoznaju? Samo što si kročio. Dobro, znam da smrdiš. Dobro, ne, top sam, brate. Sad sam namazao stikera, brate. Ne ovdje. Laži. Kad si namazao? Lažeš, brate. Boban Arajević. Već je krenuo da laže. Daj ne lupaj, bre. Uzbilji se sad, znači došla si sa pidžamom ovde ja na roštiljadu. Moraš da budeš ozbiljna. Ne, ja sam sad našao da budem neozbiljna. Viš kako sam ja, polikao sam se obukao, brate. Dress code par excellence. E sad, razumijem. E sad ocenite styling, pa da vidimo ko se bolje obukao. Ajmo. Kreni. Zaka, zaka, ciki, ciki, drnda gule, da, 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 gule, da, da, da. Ajde, prihodi. Idi zasviraj, brate, nešto s braćom. E, kreni. Ajde, rokaj ga, bato. Roka.
svaka čast, svaka čast. Braćo, koja mi je ova roštiljada po redu? Deseta. Deseta? Tako je. A čekaj, si pre toga dolazi ovde kao klinac ili jedino tad kad si počeo da sviraš? Bio sam kao klinac ovde. Kako pamtiš roštiljadu, pa čemu? Pa, po roštilju uvijek tako, najbolji roštilj. Šta najviše voliš, brate? Pa, pljeskavicu, ljutu. Gurmansku? Gurmansku, tako. Ja, a reci mi... A? Sad ću pitam nešto. Aj, reci mi, brate, koja je razlika među vegana i vegetarijanca? Ne znam. Ne znam, prvi put čujem. Ja, šta misliš, ima, ima ovaj vegana ovde na roštiljadi? O, trebalo bi. Ja, ako nekog nađeš, samo mi pošalj, ljubi te, brate. Vas. Hvala, braćo. Gde ode ovaj brat, ode. E, hvala, braćo, uživajte. Wait. Do you speak Serbian? No, just I speak English. English? Are you first time here? Yes. Wait. Where is... No, this is the only for television. Yes. Can I ask you something, please? I'm too shy. Why? No, why? I'm too shy. Wait, I must ask you something. Do you know what is the difference between vegan and vegetarianats? Vegetarian. What is the difference? Where are you going, man? No, please don't go. No. Čak si braću kinezio terapiju. Šivo, vi, vegetarijan. Tamo. Šta gledaš, dete? Može, ako mi kažeš koja je razlika među vegana i vegetarijanca? Vegetarijanac ne jede meso. A vegan? Salatu i meso. Šta misliš, da li ima vegana i vegetarijanaca ođe na roštiljadi? Ima. Šta rade oni? Ne znam. A? Ne znam. Ajde, možda slika, dobro je. Zaslužila je. Ajde. E, hvala. Sad ja da ispitam nešto, biš tamo sad. Što voliš Filipa? A ko je rekao da ga volim? Pa, tražila si sliku. Ja tražim sliku sa onim koga volim. Aj sad. Pa ne znam. Ajde, moraš da kažeš što ti je posebno mošon. Najbolji čovjek bio u Zadrsi. Samo zbog toga? Da. Dobro. Ćao. Ćao. E, rekla da si bio najbolji čovjek. Zamisli ti to. Ti. Ova Tila je trema, pa je rekla nešto što ne misli. Pa to, to, to ja kažem. To je standardno. E, a hoćeš da mi kupiš pljeskavicu posle? Ne. Dobro, i ja tebi isto. Ne, prasenci ću. Vidi kako se obrće. A nije džabe rekao Galileo, ipak se okreće. Ipak se okreće, ali ti čuješ se ovde. Ne, možeš da pitaš ljude šta stavljaju u pljeskavicu, na primjer. Ovdje, pitat ćemo. Pitat ćemo polako, samo idemo. Znači, pratimo miris. Moramo da pratimo miris, zato što ovaj miris nas vodi i otčinje. E, džabe sam prala kosu, ljudi. Pa džabe si prala kosu. Džabe sam prala kosu. E, kolega. Kakav ti osjećaj kad te prepoznaju ljudi? Meni je top, mene niko ne zna, meni je super. Pa kad si zaključala, brate, Instagram. Jeli, kakav je osjećaj kad te prepoznaju? Bože, sad čuvaj. E, Tupko, kakav je osjećaj? Ba, naviku sam ja, više ne obraćam pažnju. Srećan rad. To kafa? A u čemu se to sprema? U pesku? Pa prava turska kafa. Odakle potiče ovaj način kuvanja kafe? Iz Turske, naravno. Iz Turske? Da. Pa na koliko stepeni to sad bleji tu? Ne znam tačno temperaturu, ali vruće. Greje se na plin i dovoljno je toplo da bi zagrelo kafu da provri. I mislim da je to jedan od najboljih načina kuvanja. E, a otkud ideja da se prodaju ovi, kako se zove, keks, vafo? Ne prodajemo, sve ovdje degustacije, upoznavanje ljudi sa našim proizvodom. Idemo mi zapadno-istočno. Hvala vam, srećan rad i puno zgoditaka u životu. Jao, vidi ga. Jo, što je lep. Ali ne nosim majice sad, pa uđe. Drži, ja, nemoj zmiju, ljubim. Ajde, mrzim zmiju. Koleginice, zmiju ga loma. Jeli, kakva je razlika između vegana i vegetarijanca? Nemoj da mi njega diraš. Pa ne možeš oba je. On mi se sviđa, on mi se sviđa. Ovaj mi se ovde ne sviđa. Vegan i vegetarijanac. Pa ko više jede, vegan ili vegetarijanac? Ja. Ti? A jeli, a ko će od ovo dvoje da se pojede međusobno? Neće, a? Dobri. Otkud oni ovde?
pa iz daleke Amerike. Pa šta će ovde na roštiljba to? A vrate, jedu mešani su vegetarijanci, ovo jedu miševe, ovo jede bube. A šta ako njega neko ispeče, šta onda? A ništa. Ništa? A ne može da se ispeče. Ne. Da. I pošto para? Čega? E, to je za izložbu. A to je za izložbu? Da. Čoči ga malo. Šta ti je, ne se plašim. A ne plašim se ni Anja, on mi se... A vidiš, sviđa mu se, što mi ga uzmeš? Ja, oj. A, zamiđuš mu te, aj. Pa izvadi ga iz alkice, bre. Stani, stani, stani. Ajde, sad, staj, e, to. Stani. Nemoj samo da se samo ubije, da skoči. Neće. Jel u depresiji? Nije. Nije, bre, neće ništa, ali E, gleda me nešto. Koliko? Ljubi. Jel muško ili žensko? Mužijak! Da nije gej je... A kako se on zove? Mislim, ja sam u rozem, pa Boža. Da ne bude... Boža? Jao... Ja, reci mi, šta misliš, da li na Roštiljadi ovde u Leskovcu ima više vegana ili vegetarijanaca? Nema, ni jedan, ni drugi. Nema, a? Ne. E, konačno, tačan odgovor, majke mi. E, viš da... Bravo. Da, da. Daj čoveku sad neku nagradu, izvadi pare sad. Zašto pare? Pa viš znao je. Nema nagrade, ja častim vas. Evo nagrada. Jao. Koja je ovo rasa? Loptasti piton. Loptasti piton? Raste do 2,5 metra. Nemoj da rasteš, ljubite, brat. Nije nešto okrugao, mislim, loptasti. A što je loptast? Loptasti se zove zato što dođe ono onako se umota, znaš. Aha, kao ovaj... Kao pita ona. A je li ima istine da oni mere onako čoveka i da mogu da ga pojedu? Ove ne. Te ne? Ali velike da. Znači, mogu da kupim Filipu to? Može, slobodno, su najbolji koćenje. Mogu i da vam preporučim u Beogradu, Predragradu. Peđa, pa znam Peđu. E, pa sve znam, bre, brate. Opa! Ništa, brate, hvala ti puno, puno sreće sa ovim... E, ovaj ti je top, možda ti ga ukradem, baš mi se sviđa. Jer to ona Agama? Pa, beži ti od mene. A iguana? Da. Ti se sviđa mikrofon, a? Šta kažeš? Nije loš, a? Dobro, ja može i da stajem. Ajde. E, tražili ste vi sliku, zbog čega s ovim gospodinom ovde? Ne znam. Šta ti je ženska solidarnost, mater? Aha, a nemaš nešto posebno da ga voliš, pratiš? Obožavam da slušam muziku. Muziku? Da. Šta, znaš njegovu pesmu Playboy? Da. E, zna ti pesmu, kolega? Ajmo slika sa Filipom Đukićem, 100 dinara. 100 dinara. E, morate da mi date onaj megafon, ljudi, onda da vičem. Slika sa... Ajme, primit ćete nekog, polako. Aha. A da vidiš ja malo tebe kad blamiram. Ja, nije meni blam, bre, nije meni blam, nego će tebe. Što mene? Što mene? Dođi, Ivana. Vidi papagaje. Dođi. Papadać. Jao. Aha. Papadać. Jao, što su lepi. Što bismo li mi njih da uzmemo? Dobar dan. Ista ekipa od prošle godine. Hoće da dođe kod mene, a? Ili će me da... Hoće da capiš, a? Ne da capiš. Plavi neće, a crvena hoće ženka. A crvena hoće? Evo možda... Ček. Ko je ženka? Crvena. A ovo je mužijak. Pa normalno ćeš da će ženka da kasapi. Evo, ti idi na crvenog, vidi, slažem se, ti sviđa mikrofon. Ti se sviđa, a? Sviđa ti se. Jesi, brate? Kako ti je sa ženom, brate? Nisi nešto oduševljen, brate. Vidi te bore oko oči, ljubi te, brate. E, pričaj sa njim, vidi kako se naoštrio. To je žensko, bre, sine. Kako ne prepoznaješ ženska solidarnost, gde ti je? Pa nemam. Što ćeš da apiš? Evo, klasičan primer šta radi ženka, šta radi muškarac. E, svađamo se, vidiš. Pa, to ću vam. Neću ja, ti ću. Ja, ne, ti, e. Ivek, vidi kakav je gospodin, bre. E, to ti ga. Neće da ti stisne. Ne, ne. Vidi, dečko, odličan dečko, bre. A njemu? Aj sad ovde daj prst. Ne, ne, ne. Evo, brat, to, bre. A! Si lud, bre, bre, sine, bre. Živa si me otkinu. Evo, ženski je progovorio, brate, koliko ne može da izdrži. Viš kad uvod ti ne izdrži, šta ti je to? Koliko su u vezi? Dve godine. Dve godine? A nisu još u braku, a? Čekaj da čujem. Par su, dve godine su stari. Dve godine su stari, a? I mužijak i ženka. Jel imaju djecu? Nema. Treba pet godine da budu zajedno, kako bi se uparili. Kako pet godina? Što pet godina? Pa pet godine mora zajedno, tako je sa velikim papagajima. A samo imate ove velike papagaje? Sanje. Sad nisam tega da ja imam žele. Veko od 80 do 100 godina.
čoveč. Vidiš, to se, pre investicija se onda isplati. A kažite vi meni, kakva je razlika između vegetarijanaca i vegana? O, stvarno, evo, super da neka pitam. Je li ima uopšte razlike, šta mislite? I da li ih ima ovde? Ovde ne verujem. Ovde svi jedu pljeskovice. A u tebi se sviđa taj, a? To je došao ovde i jede pljeskovice. Koja je razlika između tucane i karane paprike? Pa to ne znam. A? Ne znam. Jesi ga pita... A znaš kako se zove ovde tucana? Kako? Gruvana. Gruvana? Da. Ali neku gruva. Čekaj, te pitala koleginica razliku između vegana i vegetarijance. Ne znam, stvarno. A? Ne znam. U potrazi smo za njima, tako da bi nam značilo bilo kakvi... Ako budeš imao, ako budeš imao info, pošalji nam muškog ovog papagaja. Jer ova ženska vadi oči. Može. Ajde da vas slikam, ajde. Ajde. Njemu daj nje. Ne, ne, to ženku. Ne, ne, ne. Ma beži bre. Idi će ženku, ti ćeš, ti ćeš. Nemoj ženku ljubite bre. Gledaj tamo, ispravi se. Malo naočare boli, ne dira ovako ne. Nemoj, brate, da... A? Neće, slobodno. Rina. Što, a? Kako se zove? Rina. Marina? Rina. A, Rina. Marina, smiri se. Nisam ti ja muž. Kako zove muž? Riko. Nisam ti ja Riko, bre. Jao. Plavi hoće, on je 4 dana letao po Nišu. Sreća pa sam imala... Letao po Nišu? Sreća pa imam naočare i ovo za oči. Alo? Da, samo ti grizi, ba to. Vidiš, mene i muškarci odmah grizu. Jao. Pa normalno. Kažu za dobro devojko. A? Kažu za dobro devojko. Ne, ne. Jel hoćeš, bato? Jel ti se sviđa? Evo ti. Hoćeš? Ajde, na glavu. Ajde. Jao. Jao. Čekaj, čekaj. E, nemoj da pomisli da je gnezdo, matori. Bukvalno. Da pusti, brate. Pa, sedi malo tuga. Super. Frizura, orma. O, de frizura. Igoj. Ste bili prošle godine ili kolege? To je to. Kolege su bile prošle godine. I papagaji su mi se popeli na glavu. Ajde, dođi. Dovoljno što sam u pidžami. Šta će još da mi se desi? Posle vidite gledalci na teren pa radite. Eto, imali ste prilike da vidite samo prvi deo, ako me niste prepoznali. She's back. To je Hello Kitty? Mhm. Imam to isto to vjerno. Znam. Mislim, čula sam od tebe gde, ali nisam provjerala. Ko je ovo vrsta papagaja? Kakav du. Šta? Znam ko je, ali neću da mu kažem da ara. Ne znam, ali ima možda... Ali bez apostrofa, nije apostrof ara, nego ara. Dobro, znam da imaš uvek našto da rimuješ. Ko je brži, kvočka ili papagaj? Ti. Au, brate, ti moraš nešto da odgovoriš da nešto ne prebaciš na mene, misli. Ne. Šta je offside? U, nemo to. Molite, ako mi misli šta je offside? To smo već zajem pričali. Otkaz. Šta? Ako? Ako objasniš šta je otkaz, da... Ako objasniš šta je offside, dajem otkaz. Pa znaš kako, meni je to... Kosu ovo, makni bre se bubice. Ajde, šta je offside? Mene je Savi naučio, ali i dalje nisam naučila, znači imala sam lošeg učitelja. Nemoj kao svaka žena, da mi zaobilaziš, reci i znaš čim ne znaš. Ajde u jednoj rečanici objasnimo se. U jednoj. Meni je Savin ovde. Nemoj ovo kad Savina. Je ovde, kad je ovo ovde, onda je ovo ovde, onda je to tu. E, tako mi je objasnio. Pa dobro, ajde, reći šta ti... Jedna rečanica. Šta ti je... Nisam skopirala. Nisi. Jedna rečanica. Ali ja znam ko će da vam objasni. Do, ali šta u jednoj se, naši sledeći gosti neće pričati o offside-u, pošto to svi znaju, naravno si žena. Jer žene nikad neće znati šta je offside. Ako postoji neka žena koja zna šta je offside, neka se ja. U jednoj da. Rečenici. Ma nije to definicija, evo. Razumeš? Ne. A vrlo je jednostavno. Ali oni će na to, ali oni su tu došli nekim drugim povodom. Imaju neke fenomenalne vesti vezano za moj kraj gde sam se rodio i porodio i gde sam detinjstvo proveo. Teško da si se porodio, ali okej. Okay. Šta? Teško da si se porodio, ali okej. Okay. Da, momci napravili priču o osnovanju kluba koji se zove FK Miljakovac i tu sa nama Aleksa, Filip i Ilija. Bonjour, monsieur, monsieur, bonjour, bonjour, monsieur. Kako ste, momci? To su inače sve moji drugari iz kraja, možda imaju tremu, ali ne veze, opustit ću ih ja. Ili ti je moj još ako jednu bratevstvo. Šanjec, kako ste, momci? Dobro smo. Odlično. Nemojte, brate, da imate tremu. Ovo je sve šala, zabava, prnja. Vidite, kolegin, ne znaš šta ovo se da radi, brate, ko vojiteljka. Gde ima to? Naučit će.
E, ajde vas pitam sad na početku. Znači, ne znam ja iskreno jer sam znao da sam zaboravio. Ona usta treba da se stavi, Filip. Kako ste došli na ideju da osnovite FK Miljakovac? Ko je došao na ideju? Kako je sve to krenulo? Cijela čupri. Pa ovako, FK Miljakovac je osnovan pre otprilike nekih 4 godine na inicijativu Jovana Simića, našeg drugara iz kraja. E, Joca, bravo, da, dobro. Pozdrav, Joca je pokrenuo celu priču. Priča je nekog, da kažemo, humanitarnog karaktera. Kao što i sve 4 godine igramo većinu utakmica na humanitarnom nivou, znači želimo da pomognemo nekome kome je ta pomoć potrebna. Uglavnom su tu naši drugari iz kraja, sa strane retko ko igra. To traje sve ovo vreme i mislim da smo uspešni u tome. Znači vi bukvalno volontirate i sami ulažete u neke stvari koje pa, su potrebne? Pa tako, kada nemamo dovoljno sredstava, kada nam neko, da kažemo, ne pomogne od sponzora, mi sami svi skupimo određeni deo sredstava i da kažemo... Jer bilo do sad nekih sponzora? Imamo jednog. Pistolin Čošak, on od početka sa nama. Dobro. Od samog starta, duša, on najviše pomože. Bilo je, bio Jelen, bio je Max Bet, a svi su oni dustali, samo jedan ostao je kroz nas. Pomože, baš. Ali su ti bilo prepo da nam još tako pomogne. Mi ćemo sad da malo razvijemo priču, da pričamo o nekim detaljima tu, pa sad neko ko bude hteo, kako može da vam se javi, mislim, ako želi da bude sponsor? Instagram. Uglavnom. Kako Instagram? Instagram ili kapitel? Mail. Pa da, Instagram ili kako? Mail. Uglavnom je preko maila ili preko oficijalne stranice na Instagram. Kako je Instagram stranica? FK Miljakovac. FK Miljakovac. Znači, to je i oca sve započeo. Jeste. Kako se on okupio? Rekao drugovi, dođite sad vamo na večeru da sednemo kao oni vitezovi okruglog stola. Hoćemo, nećemo. Ste glasali? A? Tako da. Ti u toj priči? Tu sam, ja sam bio tad u realitiju, sine. Sad nisi više. Pa nisam, ali nisam ni više toliko funkcionalan. A da, ti si disfunkcionalan, zaboravim. Disfunkcionalan. Morao sam i kaseta funkcionalan. E, šta si rekla? Da, kako je, znači svi ste vas zvao, kako je počelo sve? Nam što? Koliko je se bilo na početku, jel? 40. 40? Prvi trening nas je bilo 40. Prvi stvarno? Skup, da sećam. Koliko vas sad ima? Koliko nas ima u klubu? Pa isto toliko. Da. Ima nas sad, pa krenula je kao ideja njegova pre svega, krenula je kao ideja i objava na njegovom profilu, gdje on napravio vest da Messi, pošto je tad bila ona situacija sa Messi u Barceloni, gdje on izlazi iz Barcelone. Dobro. I napravio vest da kao Messi ja pozivamo da dođe u FK Miljakovac. I ta vest je toliko odjeknula, toliko je odjeknula da je on uhvatio taj talas i napravio fudbalski klub Miljakovac. Realno svi iz kraja smo maštali kao klinci gdje god smo trenirali u kom god klubu, maštali smo da nosimo grb Miljakovca na grudima i da igramo sa drugarima. Top. Prvi trening se pojavilo nas, mislim da si bili više od 40. Moguće. Jovan je tad radio u fudbalskom klubu Voždovac. Te prve treninge su nam vodili stručni štab Voždovca. Tako da od početka je taj neki talas i hype generalno oko kluba veliki i dalje da kažemo surfujemo po tom talasu i trenujete dole, baš na stadionu Rakovice. Na stadionu Rakovice, da, nije više ime. Koliko dugo ste se vi bavili, da li je to bilo profesionalno, pa ste sad krenuli ovako da igrate, što bi rekli, za svoju dušu? Pa neki od nas se bavili profesionalno, na primjer, ja imao ugovor sa fudbalskim klubom Rad, koji sad, između ostalog, se nalazi u situaciji koji se nalazi, ali to je bila među najboljim školama fudbala u regionu. Tako da ima nas više koji smo se bavili fudbalom cijel život, ali smo nekako maštali taj fudbalski klub Miljakovac i kad je nastao klub, svi smo se odazvali sa zadovoljstvom jer to je opet ono što volimo. Vi igrate, mislim, igrate u domaćoj ligi, je tako? Tako je, Beton Liga, popularno nazvam. Međuopštinska. Dobro, ali igrate. Igramo takmiče, da, aktivni smo takmičari u toj ligi. Koliko puta dnevno imate treninge i to, kako to funkcioniše? Jel pohađate treninge, što bi se reklo? Dva puta nedelju. I svi dolaze treniraju? Koliko mi sad bilo? 20? 22? Pa ima nas. Ima nas. Je bilo nekih transfera osim Mesija? Ilija. A i meni ste vrlo voli. Ne, ja sam stvarno hteo, majke, on me zvao 100 puta. Da. Ja ste hoćeo nikako da stignem. Pa. Sad imam neke druge obaveze oko nekih tu nekih stvari, ali mislim, ja mogu sad se registrujem. Možeš. Pa posle vas ti da treniram. Jer okay. Ovo kad završi moje pripreme za boks, ja ću biti u kondiciji ozbiljni, brate. Tako za da tuč. Samo da me ne izdaju ligamenti i ovi. A? Ja da samo na teren. Hoćeš ti ko kravuš da igraš u špicu? Mhm. Imamo i ženski fudbalski klub, nažalost sad ove godine se neće takmičiti, ali od sledeće može da... Sve se fudbala. Pa vidiš, momci bre, napravili muški, ženski, sve tu kolegijalnost. Da, ja ću da dođem, da gledam, tako ću da potržim. Možda i naučim šta je offside.
A da, ona mora naći prvo što je offset, brate. A čekaj, reci mi oprema, lopte, kopačke i tako dalje, jer to sve sami finansirate ili neko pomogne? Neki smo dobijali na poklon, neki smo sami finansirali, sve zavisi od situacije kako smo se nalazili. O koliko je teško sad to, evo, mislim, današnje vremena su onako malo su skupine, što bi se reklo, sve je poskupilo. Pa kako je bilo neki poteškoća, kako ste uspeli to sve da pregurati? Plivamo. Snalazimo se kako znamo i umemo. Go with the flow. Taj restoran nam pomože, mi sami skupljamo, imamo članarine za duše, kao neke... Simbolično. Pa da, 1000-2 dinara ko može da to se nakupi, eto, ali... Veliki su troškovi stvarno. Pa to jest. Sad svaka utakmica, ono, svi sudije, lekari. Jel putujete tu samo BG okolina ili... Pa da, pa BG. Pa međuopštinska liga, da. Koji ste bili u prošloj sezoni? Peti. Jaka sredina tabele. Peti. Top. Zlatan Spartanić, zlatan sredina, ti najjača, brate. E, ali ono što je interesantno je sledeće. Momci su se plasirali u Evropu, igraći u Evropu. I prošle godine ste tako igrali? Ne, prošle godine smo pauzirali, pretprošle je bilo. Pretprošle, da, ja, to se vidiš da sam ja lut. Kako je to s Evropom? Kako je to počelo? Kako je Evropa, mislim, ako ste... Pa, trenutak kada su krenuli da pravi onu super ligu, gde će se iz Lige Petice takmičiti svi najbolji klubovi, znači Real, Barca, Milan, Inter i tako iz te Lige Petice, čovjek iz Milana je došao na ideju da napravi tu kao super deton ligu. I svake regije Evrope je našao neki fudbalski klub koji se bavi humanitarnim karakterom, koji ima dobar, da kažemo, branding oko cijelog kluba, ali uglavnom bilo to za humanitarni karakter. Prepoznao iz ovog dijela Balkana Miljakovac, dobili smo poziv i naravno rado smo se odazvali jer opet koliko smo sanjali da nosimo Miljakovac na grudima, toliko je bila ideja da idemo u tu Evropu. Tako da učesnici smo beton lige, igramo evropsko takmičenje, tako da... Čekaj, gde ste bili pretprošle, gde ste sve putovali? Danska i Italija. Da. Kopenhagen i Milano. Standard? Da. Milano? Da. Čekaj, ko to sve finansira, mislim, to je... To je bilo plaćeno od strane MaxBeta, čini mi se, tu godinu MaxBet bio sponsor. Upa, super je. Da, oni su to lani tebi sve. Kakvi su sad dalje neki planovi? Ja se ne razumem, nadam se da ćete i da mi vi oprostite i gledalci, posebno za futbal, tako da ja ću ovako pitati vam baš ženska pitanja. Kako se prelazi iz te beton lige u drugu ligu, kako to sve ide? Pa bude prvi ili drugi. Pobedi se. I šta onda ide posle betona? To onda ide ono, do betona. Čekaj, onda ide peta liga. Iz beton lige ne možete ispadne. Ne možete. To je dobra stvar. Liga bez brige. Pa da, to je način. Znači, Evropa, znate s kim ćete igrati? Znamo. Jel smete da otkrivate? Čekaj, su to grupe ili... Ne, ne, sad je sistem takmičenja na ispadanje, kao kup. A prošli put je bilo nas u troje grupi. A sad imaš 16 ekipa i ono, igraš dva meča, ko prođe ide dalje. Prošle godine su po troje grupe, koji ste vi bili? Prepuša, da, pa bili smo treći. Treći, treći. Kako si... Ne, s Milanom, koji je rezultat bio? Mislim, ili reci, izgubili 3-2 i 5-3, tako? Ujepo, pa smo igrali korektno oba meča. Mislim, smo ovdje izgubili tipa... Tamo 5, ovdje, tamo 3-2, ovdje 5-3. Da, bila ok utakmica. A sa Dancima nismo dobro prošli. Nije ni drugo, neće vam spominjati rezultat. Ne. Čekaj, Danci bolji od Žabara? Pa, prespremni su, baš su. Oni su osvojili kao. A da, oni tamo čist vazduh, brate, haringi i to. Oni su, mislim, jesu nas osvojili. Osvojili, imaju 300.000 svojih članova koji plaćaju godišnje karte po 100 eura, tako da oni imaju ozbiljan budžet. Šta da imaju 300.000 čega bi? Članova. Koji plaćaju godišnju članarinu od 100 eura i imaju ozbiljan budžet, tako da je to ozbiljan klub. Čekaj, 300.000 igrača ili članova? Članova kluba. A ljudi koji im pomažu? Nisu igrači, nego članovi, kao sponzori. Članovi... Daj, brate, ne znam. Pa ko je to klub, iz kog grada? Skills. Odmah pored Kopenhagenovog stadiona je njihov stadion. Bukvalno odmah pored, ovako gledaš jedan drugi. Znači, njih ima 300.000, bre. Ozbiljan budžet. Sa sve Kinezima. A čekaj, taj klub iz Milana stoji, je li to Milano ili je neki... Brega. Kako? Brega se zove. Ja čuo Brenaj. Oni igraju na stadionu, kako se zove? Arena Civica, beš. Tu je počeo da igra Inter i Milan. To je prvi stadion na kome su oni počeli. A čekaj, gde vi igrate ovde kad ste domaćini na... Popularni ime. Dobro, a? Evo, koliko sam tamo pretrčao, bok te. Bok te... Da ne opsujem sad.
Nemoj da opsuješ. Jer imate ono, imate pripreme, mislim, kao ono, trčanje, košutnjaki, to. Imali smo... Duša od nosa i to. Ubio nas juče. Juče smo imali baš ozbiljne kondicione. Pripreme za nedelju, pošto sad nedeljom počinje prvenstvo, odmah je derbi protiv Rakovice, tako da... Lokalni derbi odmah na početku sezone. E, pa viš što je interesantno, oni igraju na stadionu Rakovice, a igraju protiv Rakovice. Delimo stadion. Znači, vi sad i kad ste domaćini gosti, vi ste tu s njima. Pa da. Isto. I ko je bolje, smete reći? Vidjet ćemo nedelju. A u prošle sezone? X. Oba X? Put. Da. Da nije to bilo ono, ruka ruku bilo. Dobar. A? Pa nažalost, oni su sa X-om protiv nas izgubili prvo mesto, tako da... Me sprdaš. I dalje vam daju da trenirate kod njih. E, vidi šta ti je. I šta ti ljubav prema bre fudbalu, bre. Solidarnost. A kako ste ovako u timu? Ko je možda najviše ono gladan i dalje da se dokazuje da to bude sve na nivou profesionalno? Pa niko nije jeo prije utakmice. Stvarno, hvala ti kolega. Ja mislim da se je najviše gladan ovako, to se vidi. Ali, dokazivanje ne. Pa što se tiče generalnog tima, svi su ono na nekom, da kažemo, to je svi smo na istom nivou. Svi se jednako angažujemo i na terenu i van terena i smatram da će to zajedništvo možda ove sezone da nas ono, pogura da uđemo možda u taj rang više. Sad si baš lepo rekao to zajedništvo. Obično se za fudbalere, ono što sam ja imala prilike da ispratim, je bilo da nije baš bilo te slogi zajedništva. Gde si ti to čitala, majke ti, na portalima za neke tamo ovo ono? Ovo, ljudi radi iz ljubavi ovdje. Vidim, zato i pitam. Da ne bude samo, znaš, kao košarkaši, oni se drže zajedno, fudbaleri baš i ne. Evo da čuvamo i drugu stranu medalje. Pa generalno kod nas nema neke, niko nije zavidan. Nemamo te profesionalne ugovore što je možda u tom nekom profesionalnom sportu. Pa svi se znate s kraja. Kao četak u ljubavu. Svi se znamo ceo život, svi smo išli tu u osnovne škole koje su blizu jedna do druge i u suštini nemamo razlog uopšte da se da zavidimo jedan drugom. E se prozivate? Obavezno. Pa to je... Sasto mi želite. To nema jaše. A da li je bilo ti ne možeš kao da igraš, nisi dovoljno dobar ili svako ko hoće da igra? Pa svako ima priliku i naravno i koji su malo bolji oni... Ali imate trenera i igraš više? Goša, znaš ga sigurno. Goša trener? Od ove godine. Ne sprede me. Pravim Mourinho njega. To je to. Pa došlo, osjedeo je koliko sam primetio. Je malo nešto, a? Pa, da. Još malo da ga iznervirate i posjedeće skroz, gledajte. Moramo na reklame. Ne na reklame. Idemo na reklame, pa onda sledi šta, kolega? Vijest. Vijest? Vraćamo se. Kopno mi povodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Ja sam mnogo volao da gledam taj crtani. Vidi se. E, eto, vidjeli ste, šta ste vidjeli? Da, vidjeli ste, vijesti, čuli ste i tako dalje i tako bliže. Nećemo više da maltretiramo momke, ali moramo da ih pitamo sad. Znači, sad za vikend se igra humanitarno, je li tako? Tako je, da. Za koga, kako mi možemo potpomogati, su i poslovo! To je Nikola Vučićević. Tak, zove Kaziva, kako se zove, 293 na 3800 bi bilo... Aj, polako, čekaj, 293 na 3800. Evo vidite, poštovani predragi i predraži gledalci, znači 293 na 3800, mislim, tako. Nećemo da pričamo koja bolest, to samo da je potrebno. Čovjek je problem, svako misli da mu treba pomoći. On je već na lečenju. Tako je, da, i potrebno je veliko. U Turskoj već kako da se... Da. Sad, za vikend je... Tako je, u 5 sati u nedelju, humanitarna utakmica. Sve za njega, dobro. Ko može, dođe, bilo bi lepo. Pitali smo vas za budućnost, da li imate možda neke veće apetite, da li planirate možda da uđete u neki viši rang? Pa... Ili ostajete ovako, lagana pričica iz kraja? Pa pokušamo ove sezone, da ćemo svoj maksimum, da napadnemo to prvo mesto ako je moguće. Tako da, to nam je neki plan za blisku budućnost. Vidjet ćemo po Goši, ako Goša osedi, nema ništa od višeg ranga, ako ne osedi. Ništa ako ti dođeš da budeš u ekipi. Pa možda ću i doći. Pa to ti kako. A treba sad se registrujem već, jel tako? Da, evo i za kraj, znači, u potrazi ste isto i za sponzorima, ko je možda raspoložen, ko voli ovake priče, može da ih kontaktira opet kako biš Instagram. FK Miljakovac i mail isto tako, fkmiljakovac@gmail.com. Da, eto. Tako da mislim da smo sve rekli, sve smo prošli, kako je započela priča, kako se odvija.
i nadam se da će se odvijeti i narednih godina, dijete, šta me gledaš, tako? Ništa, ja čekam da ti se učloniš u ekipu i da igraš. Pa ti treba dođe da budeš ona chill lidersica, kako se zove. Može. Jer imaš te kolinice, no da... Jeeej, možda mi nabaviš samo te gluposti, one pom-poms. A dobro, to je lako. To je lako. Šta sad, gledamo? Drugi deo, Leskovac. Leskovac, bih da ti bih. Leskovac, drugi deo. Drugi deo, pozdravimo se sa momcima i pozdrav veliki za FK Miljakovac. Nadam se, možda ću ja biti član, možda neću. Ja čekam to. Pomoći ću god mogu. E, tako. Idemo evo, obećao je javno. Momci, srećni, hvala što ste bili nadal sa nama. Pa ne idu u rat, bre. Idemo u Leskovac. Idemo u Leskovac. Evo, sad da li ste došli, pratili da. Filipa u Zadruzi? Jesam. Navijali za njega? Da. Zbog čega vam se on sviđa? Pa, šarmantan, humorista. Kvalitetna budala. Ne budala, nemojte tako, nemojte tako, nije budala. Nije? Dečko, a zbog čega ste ga još voleli? Pa, kako? Voleo. A... Dobar bio. Dobar je bio? Da. A da opet uđe? A da opet uđe, bilo bi dobro. Bilo bi dobro. Da. A kakva je razlika između vegana i vegetarijanaca? On ne propušta ni jednu stvar. Ni jednu, ja ni jednu i sada. I dan danas ovo što bude, sad ovo, kako bude ovo, narod pita. Dobro. Se pratim, da. A kakva je razlika između vegana i vegetarijanaca? Ne znam šta, ne znam. Ne znate, a? Je li ima možda ovde vegana i vegetarijanaca? Pa, vjerovatno ima sad, ne znam koji. I šta stavljate u pljeskavicu? U pljeskavicu sad stavljam. Da. Stavljam lukat malo, ljuto, tako nešto. Samo to? Da. Dobro, hvala. Ništa. Možem da se slikam ja sam. Možemo se slikati. Može da se slika, može slika 100 dinara. Pa nema veze 100 dinara. A prvo da platite pa onda. Pa platite. Šta treba se platiti? Da se slikamo samo. Pa nema, to je gratis. Gratis raspevanje. Jesi pitala gospodina šta stavlja od piloga? Pitala. Nisam, ja sam rekao lukac i... Samo lukac? Lukac i ljuto malo nešto. Ljuto. Šta mislite, jel dolaze vegetarijanci na roštiljad od Leskovac? To ima verovatno. Jel ima? To verovatno da ima. A šta oni glođu ovde, mislim, šta jedu? To je... ne znam tačno. Može li? Slikica. Može slika. Evo slika. Samo moramo neko da nam pošaljemo gostiče. Ajde. Ne mogu ovim, ovo je samo slika. A nema veze, nema veze. Evo ide slika. Bravo, vidimo se. Hvala gospodine, uzdravlje. 100 dinara, 100 dinara, niste platili. Ma tamo, poslali. Šalimo se, šalimo. Vidimo se. Prijatno, sve najbolje. Ja bre, razvijam ovde biznis, ti mi kvariš biznis ideje. Sinje, zbog tebe mi je otišao dragi crni. Pazi, što je najžešće, ovde stvarno na ovoj osobi ovde može se zaradi. Lepo ideš s njim i zaradiš. Aj tu novčim, brate, i onako ni za što drugo nisi. Ja ne naplaćujem zadovoljstvo. Stvarno? Ajde, naplati pravo tamo. Ne idemo, pravo idemo nazad. Idemo nazad, idemo nazad. Da. Pa ćemo da se vratimo. Pa ćemo da se vrnemo. Da sam naplaćivala, do sad bi već imala 2000 lagano. Dajte malo i desni. Samo da vas pitamo, je li stvarno zlata nije ovako ko što deluje? Fenomen, dečko. Što ga volite? Zato što je pozdrav. Jeste rekli za pohvalu ili za poplavu? Za pohvalu. Znate koja je razlika između vegana i vegetarijanca? To nema velika. Nema? Je li ih ima ovde na roštiljadi? Večeras. Nema. Večeras. Hvala, hvala. Prijatno. Prijatno. E, i starije gospođe ga vole, a? Šta ćeš? Ja sam mislio da je, pošto nikad nisam bio na roštiljadi ovdje u Leskovac, ja sam mislio da se ovdje samo prodaje meso, ali ovdje ima svega, brate. Znači, i slavno, i slatko. Ovdje meso najmanje ima, u stvari nije najmanje, ali ima, evo ima štrudle, ima sladoled, ima ovi voćni sokovi. Ajde, me vodiš da mi kupiš pljeskavicu? Ješćemo ovdje kod dva drugara, tu ćemo da pojedemo, pa ćemo u povratku tu da pojedemo, a idemo sad odavdimo ovaj... Ajde. Moramo malo da prispitam ljudi. Ajde. Moramo da izazovemo neku reakciju. Evo, evo, hoćeš. Mora neko da me zabode. Evo. Može. E, ali mora mi kažeš nešto. Znači, koja je razlika između vegana i vegetarijanca? Nijedna. Nema razlike? Nema.
Ali ih ima ovde večera, šta misliš? Pa ja mislim da nema. Nema ih? Nema. Da li vegan sme da pije pivo? To sam ako želio. Hvala ti, ajde. Hoćeš ti bolje? Usi stavila filter kod da sam Brandon jeb. Ajde. Vidio? Imam bolju šmik ovde nego Brandon. Evo tu, u zadrzi. Evo, dete, hoće se slika s tobom. Dete, ajde. Ko slika? Te, bro, gledali su, nemoj Beograd, pljeskom se došli ovdje u Vesku zdjeli. A? Pije, čuo sam da su ovde dobre. Probaj malo južno. 5000 do sad bi zaradilo. Dečko iz... mulja. Tamo, a? Ti si vreo ovde atrakcija, razumiješ? E, smiri se, ajde. Ude ljudi budalu pa da se slika. Kakve reči, hvala, ima koleginica za mene. Pa rekla sam, dete, vidi ga! Ja se ispričavam. Evo, našli smo ovaj koleginičinu ovaj, tablicu. Kaže ovako... Srpsko-hrišćansko nasljeđe potiče iz slavenskog jezika od biljke lan, što znači komunjara, koja je nežna, pažljiva, prefinjena i visoka. Vidi, bre, čoveče, nežna, prefinjena, pažljiva. Šta hoćeš još? Vidi, vidiš? 100 evra hoću. Ajde, nađi moje, gde je moje? Nema. Moje, pa nema. Nema. A nebitan si, razumeš? Nema. Ima Relja, nema Filip. Gde? Gde? Idemo u čošku! Ček. E, jesi za čošak. Čekaj, kaže, srpsko hrišćansko nasljeđe potiče iz grčkog jezika od imena... Filipos. Filipos, to znam, on je bukone koji voli konje. Izgleda, prijatelj konja. Zato je meni Čale govorio konju, je. Kaže, ko je neustrašiv ratnik i predvodnik. Normalno sam predvodnik. Ko predvodi... Ovo snimanje današnje, pa ja, bre, sine. Ti? Ja sam neustrašivi konj. Ti si samo konj. E pa, poštovani gledalci, kao što znate, Filip se sprema za jedan meč. E, sad ćemo mi da vidimo kako idu pripreme i da li je spreman. Kolega, da li ste spremni da pokažete koliko ste sposobni, to jest nesposobni? Uvek. E, sad samo da čekamo red, mi smo fini, mi nećemo ništa preko reda. Radim bre, još da radim. Sad ćemo da vidimo. Evo, već te gleda. Što je muzika? Gira ta, gira u repu, gira u sine, gira u repu. Ajde, koliko je ovo, brate? 100 dinara je, ja zaradim. Dva puta. Ne, slikaj se i zađavio. A? Slikaj se. Nema veze. Ajde sad da vidimo. Ajde sad, majstore, da te vidimo. Ispašu mi budice. Pazi pozadnji. E, pa to. Ček. Boli me sisa. Slabo. Slabo? Ajde, još jedan. Ej. Girapa. A ne, nema nastavak pesme. Slabo, vrati. Barem nosom ste. Če. Evo, još raste. Ček. Ko više liže, mislim, ove lizalice? Lizalice? Da. Ja mislim da muškarci. Muškarci? Pa da. Ja. Onda muškarci više. Savine, znači, treba dođeš ovde, treba si kreneš sa mnom. A otkud ideja da se baš na Roštiljadi otvori štand s ovim bombonama i lizalicama? Ja sam ovo prve ideje. Koliko dugo ste već ovde? Mislim, po redu, koja je Roštiljada? Sedma. Ti se čuješ. Jeste odavde? Niste odavde. Odakle ste? Iz Beograda dolazite ovde čak? Da. Svaka čast. Jeste dolazili i pre nego što počeli da radite ili... U Leskovac? Da. Na Roštiljadu? Nisam. Što? Naravno da nisam. Što? Ali si realno. Pa jesam. Od koji ćeš bombončiki da ti da? Od koji ćeš? E, ja ne jedem to, ali koleginica voli da, mislim, liže lizalice.
što je? A prozivaš me, ja? Ne, ne, on je stvarno blesav. Mislim, vuče me za jezik, počet ću da lupetim. Slobodno mu odgovorite. Slobodno, vrlo, pušte. Molim te. E, imam jedno pitanje. Ja volim gumene bombone. Imam jedno pitanje iz biologije, biologije. Za vas. Da, da, spremio se. A, da sam učila u školu, misliš da bi bila... Šali se, nije biologija, to sam lupio sam. Koja je razlika između vegana i vegetarijanca? I da li ih ima ovde na roštilje? Ne poznajem tako. Ne poznajete? A šta mislite, li ih ima ovde? Špijuna nekih? Ne, ne. Nema, a? Šta će da poklonite na koleginici da liže? Ja ću bombone. Da siše? Bombonice? E, dobro, eto. Ajde. Evo medvediće, dobrog srca. Medvediće. Hoćeš da se spuštaš niz dugu slika. Hvala vam puno. Dosta, dosta. Puno sreće, sreća radi tako, eto. Evo za Filipa, to višnje. To višnje je trešnja. Hvala. Mala mi košulja, pa ne mogu se pomiriti. Hvala gospodju, prijatno. E, dobili smo stvarno medvediće. E, čekaj se slika. Ti još to djel. A, izgleda da hoće ljudi da ostanem u Leskovcu. A. Zaglavila sam se. Ništa. Ja imam. Ne, bre, spremam se bre, za meč. Spremam se za meč. Uiii! Si napila, bre, šta je pila ovdje sa strane? Ništa. Evo ti ove trešnje. Trešnje. Pa ne jedem slatko, napriću izuzetak samo kad budem jeo pljeskavicu, to mora da se poje. Ne mogu dođem ovdje da mi pojedem pljeskavicu. Ljudi koji ne jedu slatko, trebaju opasno da se zapitaju što nije u redu sa njima. Tako je. Pravo ste, koleginice, recite mi da li ćemo tamo ili vamo? Kamo? Kamo? Vamo? Aha. Ajde. Može vi. Ajde, Vidimko! Jau, krahli ste, ne žvač ti vas. Ne diši, bre, dete. Super ste, kakve ste ljudi. Evo, snijemo malo to. Pošto Filipa mnogo vole deca, ja sam rešila da ga ja iskoristim. Češ da mi uplatiš, hoćeš, a? Koji ćeš ovaj kombajn? Ovde gde je jednorog. Gde je jednorog? Aha. Bratski, koliko je ovo? 100 dinara. Daj jedan da vidimo šta će da upeca. Mučak. Jedan. Plati mi više. Ajde, bre, pa što... To ti je jedna šansa u životu, bre. Da što tamo? U životu imaš jednu šansu, a ne dvaje šanse. Ajde. A nije fair. Ja sam ovo zadnji put kad sam bila baš mala. Čekaj, kako ide ovo? Kada je bila mala, bila visoka 1,75 m. Čuti to. Šta hoćeš, jednorog, a? Ba, vate ti, meni ne treba to ništa. Viku. Ne možeš to glavonju, bre, duvatiš, bre, si normalno. Pa šta da hvatam? A vate nešto manje, evo. Manje da hvatam. E, uzela si najgori ovaj jukebox. Misliš, a? Vidi, pole, koliko si izrikava, evo. Ne, vred. Šansa za malo. Kad se vratiš u Beograd, pravo kod očnog. Ajde ti, ajde ima tebe. Neću, ja ne mogu, bre, to. Evo, ja ću te vratim. Ne mogu, bre, te. Majke, ne mogu da pecam. Lepo je vratiti se u detinstvo. Ti pecaš svaki vikend. To sam ja, to si ti rekla, ne ja. Ćao, brate. Petre. Petre, ime dedino. What time are you? What time are you? What's your name? Petar. Petar. Jel si Petar? Jebi Petar. Da. Nije još. O, još je mali. Da, još je mali. Ajde, vidim se. Mali, nešto rečne. Znači... Ja mislim da sam ga večeras... Da spajao sam na suka. Ajde, si. Idemo pred se. Mislim da je bolje da je trebalo neka konkretnija. Biće, biće. Bravo, care! Biće, biće. 25 legendice, dođi. Ne, onda ok. Dođi, dođi. Daj mikrofon. Evo ga. Koja si ti legendica? Šta je trebao da te pita? Si se spremio ti za nešto? Neka konkretnija. Neka konkretnija pitanja. Šta ti najviše voliš da jedeš ovde? A nisam i dalje ništa jeo, ali nadam se da je dobro. Deda još uvek ništa nije kupio. A šta voliš? Da voliš jesu? Zdravstvo sam dobro, štilja nije mi dobro. Krofnice, pa kobasice. Sa čim još staviš onako? Šta staviš onako? Paradajz. Paradajz. A jel, često dolaziš ovde? Mislim, svake godine, a? Pa ne idem baš često na roštilje, ali... Bi volio da budeš roštilj majstor, možda? A šta bi volio da budeš?
Advokat. Svaka čast. Znači, što da je engleskom? Na engleskom. What do you want me to ask you? Tell me something about you. I am 9 years old. Wow. I have a sister and I'm living a dream life. Dream life? What is the dream life? When you're a kid. When you're a kid. Good job, good answer. I'm impressed. Stay good. Be brave. Go to school. Dobro, biće vremena za školu, ne brinite se vi, deco. Mali je izdominirao, izdominirao. Diplome dobije, najbolji džak u školu. Svaka ti čast. Nisam baš najbolji. Your English is perfect, you know that? You have very good accent. Da, još malo ću i španski. I španski, hola, como estas? Dobro, ne znam. Ajde, laku noć. Laku noć. Eto, nekom smo poželili laku noć, a nekom ćemo sada poželiti i dobar dan. I to baš jednoj osobi, ni manje ni više nego iz Leskovca. Kolega, izvolite. On voli da najavlja ove mlade, lepe i atraktivne dame. Ariza, what time are you? I'm 16 time. 16 time. Ajde, reci na engleskom. Ja sam moj mjesec. Ja sam my moon. Zna, fora, mogu. Ti si čuo tu foru, je? Smrate, kvara. To je fora pre 20 godina, bre, kad sam ja obitavao po školskim dvorištima. Kad sam se rodila. Nastavi, molite, čekaj da se povrati. A šta si mislio da će da ti kaže? Ne, znam to, nego kad kaže tako, mnogo mi je ono, bolesno. Teško ti padne. Teški ti se tvoj godište. Da, može da te zove Čika Filipe. Da, da nemoj tu drim školjom ovom, bre, i posle vodu kočiću. A koje ti godište? Mnogo baš. 1389. 88 sam ja, brate. 88. Znaš da ljudi koji su rođeni, slušaj ovo. Jao, jajde. Kako beš ovo? Kako mi je lepa boja trena. Ne, ovdje svi dođe da se gledaju, pa vidi. Ne se sad vidim. A to je zbog onog tornja iza, vidiš. Počeo si nešto. Kako lep toran. Da, ljudi koji su rođeni krajem 80-ih. Dobro. Supru žive već 5 decenija. Sorry, pet decenija, razumeš? Jedan, ne, kako beš ono? U 2 veka i 2 milenijuma. Wow. Wow. Se osjećaš kao dinosaurus od prilike. Ne hoćeš se, brate, na ovaj... Na lavandu, skapirali smo. Na ovaj stih. E, videla si kako nam je bilo. Da. A gde si ti da nas malo sprovedeš? Gde sam bila? Pa ne znam gde sam. Tebi sam rekla da sam bila. Gde si bila? Ne, rekla je da ne ide, da je bila 100 puta. Nešto bila, da. Koliko si puta bila? Po ceo život ide na roštinjadu kako sam se rodila. Kako pamtiš roštinjadu? Pa pamtim vatromet prvog dana, pamtim da je svake godine moj kum osvaja onu nagradu za najveću pljeskavicu. E to tek sad treba, valjda možda i danas čak se pravi ta pljeskavica. Da, da sam pravila, snima to nekako. E to je danas, da. Pa ja vam pravila prošle godine ono? Da, da, da. 80, ne, koliko? 80 kilograma. Ili? Ja mislim da je 80. 80? Ne znam koliko je bilo prošlo, ali svake godine je njihov trofej. A čekaj, tu ima kao neki, tamo niste takmiči ili kao svi zajedno, kolegi? Valjda se takmiče, pa ne, valjda se takmiče restorani međusobno. Svi zajedno. Koliko ja pamtim, bilo da su kao valjda svi restorani, možda nešto drugo. A si ti zadnji put bila? Pa ima. Eee, dođi u Beograd, više Leskovac, više Leskovac. Nije, samo ne mogu, brate, ne mogu stvarno. Čekaj, moram te pitan, sad ovo sam pitao tamo i ljude. Kako je moguće da na roštiljadi ima više štandova sa svim ostalim nego s mesom? Kako to? Imaš trudla, bombona, krofnica. Pa dobro, to je bilo i ono, sa leve strane su bili ovi, mislim kad se uđe na roštiljadu, sa leve strane su bili ovi pljeskavice i roštilja, sa desne sve ostalo. Znači i tad je bilo ovo? Pa da. I sad ide naše glavno pitanje. Kakva je razlika između vegana i vegetarijanca? Vegana i vegetarijanca. Vegetarijanac jede jaja i tako mlečne proizvode, a vegane jede. Jao, spremila se. A umjesto da kažeš u Leskovcu ih nema. U Leskovcu ih nema, stvarno.
Znači, ti nećeš biti ni vegan, ni vegetarijan. Ja, ne, ja koliko znam, tamo je 100% stanovništva su mesojedni. Evo ima Filip isto za tebe jedno pitanje sa roštilja, to će on. Ajde. Izvolite. Koje je pitanje sa roštilja? Pa, kobasicu. A to, pa to sam pitao. Da li više žene vole kobasice? Da li više žena ručuju kobasicu ili ćevap? Žene jede drugo, kobasicu više vole. I sad je to kao zanimljivo, smešno. Pa meni je smešno, pa ti si žensko, kako ti bude, ne, da ti bude smešno? Znaš da je tebi smešno, ja vidi zeleno. Zeleno. Pa koje su tebi smešno? Ajde uporedimo tvoje TikTokove i moje. Šta je tebi smešno, majke ti? Neki smo i ponavljali što hoćeš. E, a Riza šta ima kod tebe? Kod mene šta ima? Sad idemo na moj život. Da, sad idemo na tebe. Znači, čekaj, prvo jesi. Da si završila fakultet. Jesam. Čestitam. Hvala. To je prvo, pohvala. U roku sve. Znači sve, mlada, obrazovana, sve se... Eto, završila sam faks, sve sam u roku dala, gotovo. Sad sam diplomirani muzički producent i komunikolog. Aha. Komunikolog? Da. Šta on radi tačno? Pa niko ne zna. Sad ćemo nastaviti. Koji ti je posao? Pa to je najžešće na diplomici piše i ti. Budući procent je jasno svima. Ne, komunikolog je, mislim, sama ti reč kaže, razumeš, nešto priča. Dobro, komunicira. Ali u suštini, da, u suštini mogu u medijima da radim apsolutno bilo koji posao sa tom diplomom. Wow. Bukvalno bilo koji posao. Znači, možeš da radiš ovaj naš posao? Mogu da vas zamenim. A nemoj. Moramo i mi od nečega živimo. Dobro, ja sam ih grupirao na više strana. I to je tačno. Da. Jesi, biće posla za tebe. Jesi se odmorila ovo, na ovo leto? Jesam, odmorila sam se ovog leta. Odmaram još malo i onda krećem haos. Šta znači haos? Pa evo, spremamo EP, spremamo 5 pesma i bit će, to da kažem, i 2 dueta. I baš sam onako... Tome sam bila posvećena cijelo ovo leto i onda... Koliko pesama? 5 pesama. Sad, verovatno, nećeš nam reći ti dueti sa kim su, ali ćeš mi reći bar da li muški ili ženski. I muški i ženski. I muški i ženski. Mislim, ako Bog da, ovaj ženski još uvek je upitno, a u ponedljak ćemo da vidimo da li će to da legne, pevanje i tako to. Pa... Mešano meso. Mešano meso. Dobro, kada možemo da očekujemo? Pa negde je prvobitni dogovor bio u septembru, ali kao zadnji dogovor će bude u oktobru, tako da negde kontam početak sredina oktobra. Čekaj, će biti ono komplet lepinja i spot za svaku pesmu ili... Mislim da neće da bude spot za svaku pesmu, ja sam to predložila da ne snimamo spotove jer niko više, manje više niko i ne sluša i ne gleda pesme na YouTube-u, nego je više važan Spotify i TikTok. E, to je interesantno, da. Na TikToku se pesme guraju i vrte, ako se zavrte slušat će se na Spotify-u, na Deezer-u, na Apple Music-u, malo ko zapravo uđe na YouTube da sluša pesme. Čekaj, ti praviš, izvinite koleginice, praviš pesmu da svrha te pesme bude da se ono isprobije na TikTok one kratke forme što kače ili praviš ono, kažeš, boli mi uvo, ja slušam sebe i svoje uho i srce. Pa, znaš kako, pa jedno i drugo, manje više, jedno i drugo, zato što kao opet kad radim pesmu, ja radim to da meni legne nekako, da sam to ja, da to prikaže mene, da to... A opet mora da bude dovoljno komercijalno da se zavrti na TikToku jer moram ja od nečega da živim. A šta znači to komercijalno? Pa komercijalno, ne znam, ja volim, na primjer, privatno da slušam i balade, da li balada može da se zavrti dovoljno, mislim... Opet se više zavrti neka brža pesma. Ajde sad ti nama kao pripadnica mlađe generacije, mi smo ovdje već matori, objasni nam ti tu foru sa TikTokom. Šta se to desilo da kad taj sound od nekih 10 sekundi se zavrti na TikToku, znači da će pesma kao proći, ali opet onda pesma prođe i sluša se možda mesec, dva, tri i onda se zaboravi. I onda dođe novi sound. To je problem današnjice, da se zavrti pesma i prođe njen rok trajanje, jer malo pesama ostanu hitovi danas, mislim, par pesama, ako 5 pesama u toku godine ostanu kao da su ostale da se slušaju nadalje. A to je problem hiperprodukcije, bukvalno toliko albuma i pesama izađe na mesečnom nivou. Sad je neko zatišje malo, čini mi se sad u toku leta, ali verovatno će dobro. Koliko su ljudi izbacili albuma i pesama, vala? Iskreno, da li je realno preslušati sve te albume? Ja lično nisam preslušala sve te albume, koja se bave muzikom, koja sam u tome, koja pratim to, nisam poslušala sve. Toliko mnogo izvođača je prisutno, svako može da snima muziku, postoji AI koji pravi muziku, pa prave one, na TikToku prave neke nove potpuno no-name izvođači pesme neke, tako da baš je
A koliko je tebi teško, evo ti kažeš mlada si, tek si počela da radiš ovaj posao, da napraviš neku pesmu i da hoćeš da bude i kvalitetna i da je bude i komercijalna, kako se snalaziš ti u svemu ovom? Pa, mislim da se dobro snalazim, zato što se kvaliteta tiče, opet tu ja radim tekst i muziku, aranžmane, mix i master i kao da kažem taj finish rade u studiju. Mislim da imam stvarno kvalitetnu ekipu, realno Marko Kon, kad ti uradim mix i master, znaš da imaš nešto što je urađeno i da je to suvi kvalitet. To realno možda čak i najbolje u tom postupku. Najde, neću kažem najbolje, ali u top 5 ljudi. Tako da što se tog nekog kvaliteta muzičkog tiče, stvarno mislim da imam jako kvalitetnu ekipu. Što se tiče toga da je komercijalno, opet smo tu, da kažem, mi mlađi, opet i Kon do duše ne mogu da ne kažem, prate i oni našu muziku i noviju muziku, jer opet u tom su poslu. Ali eto, opet smo tu i mi mlađi u studiju koji potpuno smo u tome, živimo taj vek, živimo tu muziku, živimo ovo muzičko doba i onda kao kontam da to nije toliko teško. Koliko dnevno provodiš u studiju? Pa ne dnevno, ali par puta nedeljno odem i onda sad ne znam, nekad nam apsolutno ništa ne ide od ruke i sedimo 7 sati i ne uradimo ništa. Nekad sedimo 2 sata i uradimo vrhunski posao zato što nam kao, eto, tog dana nam je pošlo. Je se desilo nekad kao da te zove Kon, kao dođi završim ovu pesmu ili kao da sa svrhom dođeš, radimo tu i tu pesmu i to vam ne ide od ruke, napravite potpuno neku desetku. Da, znate koliko mi se to puta desilo, kao dogovorim se kao ajmo do studija da radimo to i to. I mi krenemo i bukvalno, ne znam, sat, dva bacimo, ni u što, tako što jednostavno ne radi nam kreativu, kao nešto drugo da radimo, ajde. I napravimo stvarno super posao. Kreten pesma mi je tako nastala. Mi smo drugi deo te pesme krenuli da radimo potpuno drugačije i nije išlo, i nije išlo, i nikako. Ajmo nešto novo da radimo i na kraju ispalo super. Kako ti je TikTok pomogao i da li smatraš da u današnje vreme je nemoguće uspeti bez tog TikToka, pošto sad vidimo da ove velike zvezde otvaraju naloge na TikToku i da se snimaju i nekako, kao da hoće da se približe svojoj publici? Da, pa ako je neko baš na početku, mislim da je nemoguće, mislim da je bukvalno nemoguće, jer kao neko ko ima stalnu publiku, da kažemo vernu publiku koja traje godinama, ko ima koncerte, i da objavi album bez da je reč rekao ikome, mislim da bi verovatno to imalo svoju slušanost i ljudi bi sami skontali, šerovali, delili to i bez tog izvođača, ali koje na početku mislim da je bukvalno nemoguće. Bez TikToka, bez društva, gde ćeš ti da čuješ tu pesmu ako ne na društvenim mrežama, na TikToku? Pa ja mislim da... Mlađi neće dok ključe radio. Pa to, sad se joj kažem, mladi uopšte ni ne slušaju radio, mislim. Pa jedino u kolima, jedino, ali kad čuješ nepoznatu pesmu, tebe boli uvod za tu pesmu. Realno te boli uvod za tu pesmu. Jel misliš da je danas sve bitnije osim music? Mislim da se neko gleda sad i ti neki spotovi, ljudi ulažu više para u spotove, što meni nije normalno, iskreno, ali više se para neko ulažu u spotove i cimanje oko spotova, a u pesmu kao ajde, kao može i taj AI, kako zove taj? Da. Nažalost je mnogo toga važno i pored muzike, nekima je i važnije mnogo toga sve muzike. Mislim, to i vidimo, baš Marija Šerifović što kaže, na ovoj sceni ima mesta za svakoga i jeste ima mesta za svakoga. Neko će da se probije ne zbog muzike, nego zbog nekih drugih kvaliteta. Ali opet mislim da mora da postoji neki kvalitet da bi ti bio poznati, kao da bi se probio i u bilo kom svetu moraš da nečim zračiš. Znači, ne mora da zna da peva. Mislim što si pokazala da... Pa mislim, ima ih i takvih, jebi ga. Ups! Nema veze to. Koja numera ti si izdvojila za ovo leto, a šta ti smatraš da nije baš kvalitetno, a možda je prošlo okej? Evo malo ovo teže pitanje. Ja sam slušala iskreno te u Sanju. Marakeš Dubai, na mene se fali. Te je izbacila dobar album. Petrović i Sanjučić. Da. Te je izbacila, da, nešto, čini mi se da Sanje nije prošlo taj EP. Nešto se nisu zavrtile te pesme, ali meni je mega taj EP, kao meni je generalno Sanja jedna od top 5 izvođača. Te je imala dobar album, a sad šta mislim da je prošlo, a da nije trebalo da prođe, ne mislim da je ništa prošlo, da nije trebalo da prođe. Jer mnogo toga nije ni zasijalo ili je zasijalo na 5 minuta. A da se tebi možda nešto svidelo što ti onako vrtiš na repeat? Pa eto, Marakeš Dubai. Mislim... Marakeš? Čekaj da se razmišljam šta ja vrtim. Kako ti se sviđa, na primer, spoj Vojaži Cec? Sviđa mi se. Sviđa mi se. Ljudi su mnogo to hejtovali zato što oni imaju kao taj love language u tekstu.
ali meni je to genijalno, meni je to mega. Mislim, baš je super kad se tako spoje stari izvođači koji su na sceni, koji traju, koji su neki standardni nivo i koji drže standardni nivo i daju priliku mlađim izvođačima koji se sad probiju i koji su sad popularni. Dobro, to jeste, to je stvarno opet, lep postupak kao... Naravno, i to je za svaku pohvalu, ali Voyage je opet neko ko se probio, u svom poslu afirmisao vrlo. I onako, jeste. On ima svoju publiku koja njega prepozna ima i voli. Vrlo jaku publiku i vrlo jake pesme koje se ne slušaju samo kod nas, nego su worldwide postale. Ne znam e, tu pesmu koje... su i Paris Saint-Germain, ovaj klub. Da. Nešto šerovo pustio, ne znam šta, vidio sam pročio. Baš neki, ne znam, još neki klubovi su puštali tu njegovu pesmu. Ja sam bio za Paris Saint-Germain. Ja sam mislim za Juventus videla. Ali, eto, mislim, meni je to spoj super, bukvalno super spoj. To je nešto kao ne očekuješ, ali očekuješ da se desi tako nešto. Meni je interesantan spoj ova Teja i Nući. Nući Ajde, bebo. Teja, forca, Nući bebo. E, to mi se izdvojilo, da. To je mega. Mislim, kao ljudi pevaju i narodnjake i orijent i sve se... Ali ta neka vrsta, ne znam ni koja dalje, to ima neki poseban žanr, ali... Nema više žanrova. Nema više žanrova, da, ali... To nam ti najbolje kaže da li oni, to može da to se... Prvi su oni kod nas taj tu neku foru uneli sa tom nekom. Ja ne znam, to je neki rumunske svadbe. Zurle neki. Pa ne, zurle postoje već. Ja ne znam da li to ima neki žanr za to da se kaže baš. Žanr je no, ne znam. Ali i ta pesma, muzika nije... Tejna i Nući, nego su oni uzeli od nekog, pa je i ona da. Galena posle prepavala, tako da to sve ide u krug, sve ide. Se vrti. Rekao, pa dobro, to... pravi izvornu muziku, da se ne uzme iz Turske, Albanije, Grčke. Pa ja pravim izvornu muziku. Pa sam retko ko, slušaj me. E, pa ti imaš ovo Dragane, da. Je to? Ej, Dragane. Da. Kako je ta pjesma nastala? E, ta pjesma je nastala... Upoznao sam jednog Dragana. Upoznao sam jednog Dragana, mnogo mi se svideo i onda sam mu posvetila pesmu. Ne, upoznao sam jednog Johnnya i sad sam mu posvetila pesmu i sad će ta pesma da izađe. Pa čekaj, bio Dragan. A Dragan, pa ništa Dragan. Dragan bio prošao. Dragan, e, Dragan je imaginaran ili nije? Dragan je imaginarni lik. A to kao od Milošte Dragan ili? Ne, to je bukvalno najgluplja fora na svetu. Ognjen je bio našao neku afričku pesmu... Pozdravim bre. Ozren je bio našao neku afričku pesmu gde kao na neki house beat oni pevaju one njihove prepeve afričke, šta god. I kao treba da uradimo ovako nešto, da kao na house mi otpevamo nešto etno naše. I ja kažem, imam ja u telefonu nešto etno što sam smišljala, kao bukvalno imam tekst napisan, imam melodiju, imam sve i krenem ja to da pevam. I on kreće da se dere, Dragane, Dragane, volim tvoje mane. I ja kao, dobro, okej. Okay. I onda sam ja samo taj njegov tekst malo ono melodijski prepravila da to zvuči zapravo, da to bude etno, pošto je njegovo zvučalo bukvalno Dragane, Dragane, i ovako rukava je radio. Kad god uzme da peva, to on ovako, Dragane, Dragane. Pozdrav, dajte. Da. I ništa, onda je to tako nastalo, pesma Dragane, Dragane, posle dopisali još jednu strofu i to je to. Čak, ti radiš i muziku i tekst. Da. Šta radiš prvo, tekst ili muziku? Muzik. Pa nekad istovremeno radim oba i onda kao samo prepravim. Ka? Meni nije jasno kako neko napravi muziku. Od čega kreneš kad praviš muziku? Ništa, pevaš. Šta pevaš? Pa no, pevaš neku melodiju i onda napišeš tekst. Evo, meni to, ne možda ih bolj jasno. Inače, ako nisi upoznata, i moj kolega Filip je počeo da se bavi muzikom. Jesam, bila sam na promociju pesme. Eto, šta kažeš za Playboya? Playboy je mega pesma. A, to je rock and roll. Jedva čekam da svi čujete novu pesmu. Nova pesma. Kako misliš da svi čujete? Zar nismo čuli već? Ne, nova pesma. Nova pesma. Jedva čekam da čujem. I ja sam imala malo pre to zadovoljstvo. Kalja te bre, čuti. Ne znam šta bi rekla. Ne smiješ još da pričaš, bre, sine bre. Ja videla tebe da ti sve pričaš na TV-u, pa počela i ja. E, ja pričam o intimiziranju, ne o karijeri, bre. O intimiziranju može, o karijeri se ne priča. E, nemoj sad kad krene da... Šta? On kad bi krenuo na to intimiziranje, ko zna šta može ti postaviti, kakva pitanja? Intimiziranje sa službenim licem nije dozvoljeno dok je na zadatku. Razumeš? Tako da ja mogu tebe, ti mene ne možeš. Mislim, tako piše u protokolu. Aha. Hoćeš da pitaš nešto ili? Šta? Pa ne znam, hoćeš da pitaš nešto? Što? Ne, ja ne molim ja te teme, to ti. Ti si novinarka. Ja moram znaš, da. E, a ne bih da te pitam, ali samo da ti je kenje. Ne bih da te pitam, ali samo jedno malo. Znači... Klasiča ženski novinar. Znaš ono... E,
E, uvek se komentarišu pevačice i njihovi ljubavni odnosi. Vidi ovu rodnu neravnopravnost. Nisam ja kriva što je tako već 20 godina. Ja sam samo ušla u ovaj posao i nastavila da ga radim. Šta? Pa budi malo drugačnije. Pa dobro, šta hoćeš da je pitam da li ima devojku? Pita je si bila na bratskoj depilaciji skoro. Nešto tako. E, hoćeš ta pitanja, ćeš moje pitanje, pa ti biraj. Čekaj, bih prvo govorila na to ili kakav ti ljubavni život, Budimira Trajković? Da kakav mi je ljubavni život, kako, čeg, koga? Ne znam ja, vidim ja neke TikTok. Ma ima film, be. A ne znam, da li mi je odgovorila kakav mi je ljubavni život i da li sam išla na brazilsku epilaciju? Šta bi prije odgovorila? Na šta bi prije odgovorila? Pa... Mislim, ne moram odgovoriti, samo reci znaju, da... Kao, znajući tebe, tebe bi realno odgovorila ono... Kao da je neko drugi postavio to pitanje za brazilsku epilaciju, depilaciju, ja bi mu palio šamarčinu, ali ja tebi ne mogu da palim šamarčinu jer si to ti i od tebe očekujem takvo pitanje. Ali čekaj, znači gle, to možda odgovoriš sa da, ne, a za ljubavni život mora piti ko je, šta je, dakle, kad ste se, kad niste, da, evo, šta Sanja, ti je... Sanja priča ono otvoreno. I šta je brigo? Sad, pazi, dobro, neko priča, neko priznala neko lepo devojka, imam vesu. I sad svaki put kad je pitao, jel super, ona kaže super i tu završi sve. Ali, da. Pa ne znam, pa onda idu pitanje, da li si se zaljubila, pa možda neko ne, ja mi se ne, sviđa. I onda namerno to, razumeš? Pa da, i onda te postavljaju pitanje. E, i onda samo daješ to da te još više piti, da još više, pa uhvatili su te s ovim, pa ovog si stavila na story. Namerno, traže pažnje, posle mi krivi što mi pitamo. Meni djelo je da ti koji kao... Niste vi krivi! Meni djelo je da ti ljudi sad, muškarci, žene, nebitno, koji kao, pa ne, oni kao da te nekako zaintrigiraju, razumeš, postave story, nešto izjave ono, i onda kad ih pitaš, pa kao ne, a vam oni bace kao, razumeš? Bace ropta. Ko je najgori upad koji si dobila u DM? Najgori upad? Pa mislim, ono, pošaljati džokicu i kao, mislim, ne znam, ono. Landara Pišore, evo ti, gdje? A dobro, što sigurno nije najgori upad, vrvate me gorih, ono nešto cringe, mislim, ne znam. Jer imamo ko savjet nešto. Savjet? Stavim, uopće ne mogu da ga stavim u cringe, njega sam blokirala toko, jel... To je izvan cringe, to je, ne znam, nebeski cringe, znači... Kolega, sahranila Periza. Nisam ja mirno, majke mi ništa. Rekla sam kolega, sahranila te. Ljak se, brate, šta ti to? Dobro, da li si nekad dobila neku poruku onako da te je zaintrigirala preko društvenih mreža? Nikad. Ne znam, meni je, sve mi je nešto čudno to preko društvenih dobro, mreža. Dobro, kako se današnje generacije, to jest vi omladina... Svi se muvaju preko društvenih mreža, ono... A uživo? Vidim, a uživo ništa, uživo ne smije da priđu uopšte. Priđu, onda čekaju da dođeš kući. Ja stalno pričam ovu priču, ja stalno, možda sam i ovdje ispričala, ne znam, sam ispričala, vjerojatno jesam. Sedim, idemo izlazak nas, par drugarica i neki likovi tu oko nas, ja ih ne znam. Sad mi sedimo u tom izlasku sve vreme, niko ne komunicira međusobno kao mi s njima. Pa šta radite? Završava se noć, završava se svirka, prolazi 5 sati naša gleje te noći. On mi prolazi, možete mi daš Instagram? Druže, si bolestan, si retardiran? Jel tebi fali daska u glavu? Jesi savin? Druže, jel tebi fali daska u glavu? Znači ti sediš pored mene, 5 sati stojiš pored mene, vidiš me pored tebe, stojim ja, ja. I ti tražiš meni Instagram da kad dođem u kući ti meni napišeš poruku mnogo si lepa ili šta radiš, jesi stigla kući, a more mom. More mamu ne jedan. More mamu te jedan. More mamu te jedan. Znači, mogu da vidim da si onako bitno izrevoltirana. U oto kvar, mamu ti jedan. Tako da se nadam da ćeš stvarno naći nekog ko neće ovako biti, ko će imati hrabrosti, ako ništa. Ne, strašno, pa je ono kao muvanje, a kad to baci u bliske prijatelje. Što je mene briga da gledam to bliske prijatelje. Jao, dobro, ništa, ostane ja što malo kako vremena. Se stavljaj. Rekli smo, znači, stiže EP. Buba. Ajde, presi, imamo mi ovdje kućne stanare, bube, komarce, šta god hoćeš. EP, šta još ide dalje? EP, ali zaposlijemo se dalje da vidimo, vjerojatno će da idu neke solo pesme i tako. Čekaj, nisam te pitala, pošto si diplomirala, muzika je nešto čime se ti baviš, ne odustaješ od toga. Hoće biti još nešto propratno kao ili hoćeš baš da se posvetiš? Vjerovatno će da bude nešto propratno, ali ne znam, ono, vidit ćemo o tom potom, da. Dobro, polako ima vremena. A da. Ti si mlada. Mit po mit. Kad ima vremena za Filipa? Kad ima vremena i za njega 88. godište Tiranosaurus Rex.
Molim? On može da nauči ove mlade momke kako se vjerojatno pristupa. Matična knjiga rođenih mu napisana na glagoljici. Nije, nego onim klinastim pismom. Klinasto pismo. Hieroglifi. Da, moraju da dešifruju jer arheolozi i oni istoričari, vrete. TikTok ostaje. Dala si mi ideju sad, brate. Jao. Kako da učimo klince da muvaju, da ne budu, pa, brate, cyber realno, i realno, idioti. Realno. Što sam rekao ovo u live-u? Ja, brate. Znači, stiže vam uskoro priručnik za muvanje by Filip Đukić. Mogu da budem ko-autor te knjige. Ko? Ko-autor. Čekaj, to kao autor ili ko? Ona će da ti priča šta se sve dešava i onda ti, pa na ja tim da primjerima... Budem... Da. A, znači ona mi je izvor o bliske... Da. Ona će da ti bude za ovu 2000-te, a ja ću da ti budem za 90-te. Yeah. A ti tamo možeš za ovo pre toga. A ti posle ovo tvoje nastaviš. Što znači se... ja sam pre interneta, ona je posle interneta. E, jesam. Dobro, mada smo mi pioniri interneta. Da, odjavljamo se polako, ide pa će doći, a vratit će se. Mislim, sutra se vraćamo. U isto vreme, da. Na isto mestu. Sad se odjavljujemo, tako ali da... Ali bez mene. I ostaje još jedan prilog iz Leskovca, kupus, ketchup, senf, majonez, šta ko voli. Bog vas... Blagoslovio. Va istina ovo. Sve sam naučila. Ćao. Doviđenja. Da, hajde. Njahiće. We'll be right back.